Jučerašnja javna rasprava u okviru Biofesta poslužila je za prezentaciju nacrta akcionog plana razvoja organske proizvodnje u Subotici. Njen cilj je bio da učesnici u ovom sektoru i zainteresovana javnost daju preporuke kako bi što kvalitetni dokument bio smernica za dalji rad donosiocima odluka u razvoju ove vrste proizvodnje. Uspjeli smo da dođemo do tog nivoa da donesemo i donijet ćemo sigurno, ali ako ništa radimo, akcioni plan koji nam je neophodan za bilo kakvo buduće planiranje, šta je to i na koji način da stvarno organska poljoprivreda postane razvojna šansa Subotice, o čemu mi pričamo 24 pune godine, a iduće godine će biti 25. Nacrt plana biće tokom naredne nedelje dostupan široj javnosti na internet prezentacijama lokalne samouprave i udruženja Terasa. Njegovo usvajanje se planira do kraja godine. Nepostojanje ovog, ali i mnogih drugih strateških planskih dokumenata u privredi predstavlja nedostatak, pošto time donosioci odluka nemaju jasne smernice za delovanje u budućnosti. Zašto smo hteli da u startu uradimo samo za 2015. godinu? Zato što ja zaista smatram i gledat ću da se izborim za to u lokalnoj samoupravi, da mi u 2015. godini imamo jedan fond za razvoj organske poljoprivrede koji neće biti kreditni kao što je fond za razvoj poljoprivrede sada, nego što će biti subvencioni, naravno u skladu sa onim ingerencijama koje mi kao lokalna samouprava imamo, jer smatram da na taj način možemo dosta pomoći i podstaći dodatno razvoj organskih proizvođača, naravno. Izrada akcionog plana za razvoj organske proizvodnje grada Subotica za narednu godinu sprovodi se u okviru projekta Organska proizvodnja u funkciji održivog razvoja Srbije, koji se realizuje uz podršku programa Sense, koji sprovodi Regionalni centar za životnu sredinu. Program finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju.